Ćao, Seko, šta ima? Ej, ma ništa, vala, evo, radim. I viš šta sam dobila u firmi. Opala, novi mobitel. Hajde, dobar je. Uzmi ga sebi, meni ne treba. Hvala da ti kažem, ja naučio na onaj svoj, pa hvala ti. Okay. E, žurim sad, hajde čao. Vidimo se. Dobro, mamo, dobro. Hajde, reći ću joj. Hajde. Hajde, mala, živi. A Jesse bolan više, ja rano. Maš kredita da razvijem stavu. A ne imam bolan, hajde, razgovor. Jesse, šta imamo? Šta nam baš, trči? Ma pusti, budalo. Čekam tu kafiću, vidimo smo. Važi, samo da sestri javim, možete. Če sam telefon ostavio? Drug, možeš mi samo jedan poziv da obavim, molim te. Pa ne mogu, razgul. Nije valjda. Maš, vidite da razvijem stavu. Hajde ba, razgul, prođe. Šta ima, bro? Šta ima? Oj, gotovo, to nisam vidio. Šta ono budalo baš, trči? Ma, pusti budalo. Hajmo mi. Nego Seko, onaj mobitel što si mi govorila. Ja šta s tim? Pa onaj, trebao bi mi ako nemaš ništa protiv. Ma nemam bola, nego, jel sve u redu? Ma jest u redu i sve, nego trebao bi mi malo mobitel. Jedno ti ga tamo ulaci. E, hvala ti, najbolja. Ćao. Ćao. Druže, izvini. Druže, sam se ponio prema tebi neki dan i ovo je za tebe. Izvini ti, drug. Ono što sam ja uradio je puno gore.